verujem da živim i ja svoj san, zato što sve ovo čime se bavim je nešto što osjećam u sebi i osjećam da je to neki poziv i nekako u skladu sam sa sobom. Pa ne znam da li je to san ili java, nekako meni je lepo da živim nešto što mi prija i što pomaže i drugima. Da, i da pomogne. Ali ni vaš put 90. godina kao studentkinja iz Srbije u Italiji nije bio lak. Šta ste si tada govorili da izdržite do kraja? Sa kojim ste se tada izazovima susretali? Pa, ne znam, nekako kada se sećam tih dana studentskih, ja uvek imam osmeh na licu, zato što te poteškoće su me dovele možda i dovde. I onda ne mogu da se sećam toga sa nekom dozom i kao patnje, iz razloga što je sve imalo smisla. I verujem da je to u stvari, kao što i sam dr. Gabor Matej kaže, poenta života jeste da smo mi došli na ovaj svet i u patnji se prepoznajemo, tražimo i postajemo, nadam se, bolji ljudi. Pa ja verujem da moje iskustva na fakultetu od tih momenta kada nemamo da platimo za rentu, za sobu, nemamo para da izlazimo, nešto kao svi pričaju, studentski život je onaj život izlazaka, druženja, putovanja. Ja sam svoje vreme koristila uglavnom da se nalazim sa Novakom i da učim i bilo je to lepo vreme. Sećam se stvarno Jelene koja je bila pozitivna i verovala da to sve ima smisla. Uprkos vizama i svim komplikacijama u vezi sa njima. Pa da, ali nekako ja mislim da ima jako puno ljudi koji to i sada žive. Da to nije nešto što je kao, pošto je za mene prošlo, prošlo za sve. I ne dozvoljavam sebi da na to gledam kao nešto što je, pa ne znam, verujem da je to bilo bitno. I želim da verujem da može bolje i da ako mogu da doprinesem, ja ću doprineti, a da ne budem baš onako, da kažem, prebitna osoba koja zaboravlja te neke probleme običnih ljudi kao što smo mi to i bili.